pomaže Bog, dragi moj. Ja bih želeo da kažem pre svega svima vama o čemu se radi. Odlučio sam, a u kontekstu vaših komentara i svega toga, da ne bi bilo nikakvih nedoumica, svaki klip i svaku, da kažemo, pouku ili istraživanje pisma započnem u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Jer mi pravoslavni tako i radimo, u principu hrišćani tako i radimo. Doduše ne protestanti, ali katolici i mi pravoslavci to radimo. A ja kao sveštenik Srpske pravoslavne crkve to ću da radim. To je pod jedan. Pod dva, onaj moj pozdrav koji je zaista je protumačen kako je protumačen. I ja pravo da vam kažem, ne želim da bivam iznad svih vas koji ste uputili dobronamerne komentare i koje zbog nekog razloga taj moj pozdrav iritira. Ja ne ulazim u te razloge, niti želim. Naklon od sada ovako. Jer ja zapravo pravim jedan naklon svima vama zato što vam se zahvaljujem na pažnji i ljubavi. Eto, to su novine koje ću uvesti u svakom sledećem obraćanju vama, dragi moji. E sad, kao što sam obećao, čitat ćemo i izučavat ćemo šta Sveto pismo koje delim za džabe i možete poslati svoju adresu na link koji je ispod ovog kanala zbog toga što naš server koji je istaknut nije baš, kako bih rekao, u funkciji zbog ovog korona-19. Jednostavno, većina mog tima sada ne funkcioniše 100%. I zbog toga bi bilo najbolje da mi samo pošaljete svoje, da kažem, generalije ispod na mail i ja ću vam, dakle, poslati Bibliju iz drugog jednog, da kažemo, stožera našeg. Onda isto tako da pozdravim srpskog četnika koji je moj verni pratilac i veoma mi je drago što on prati, što učestvuje i komentariše većinu mojih videa. Nego vratimo se sad izučavanju Svetog pisma. Kao što sam rekao, Antihrist je poenta. Ali hajde da pogledamo o čemu mi ovde tačno govorimo. Jer mnogi kad kažu Antihrist, vrate se na Otkrivenje 13:17-18 i sad iscrpe sve to žigom zveri. Ali Antihrist je mnogo više nego Otkrovenje 13:17-18. Da bi to razumeli, da bi pravilno shvatili šta to jeste Antihrist, pre nego što ga etiketiramo na ko to jeste Antihrist, ajde da vidimo šta je Hristos i njegovi apostoli svima nama poručili o Antihristu. I zato za danas sam spremio za vas apostola Pavla, koji nam u poslanici Solunjanima, druga glava, od 1. do 12. stiha govori o tome. Ajde da čujemo šta apostol Pavle ima da kaže o tome. Dakle, što se tiče dolaska našeg Gospoda Isusa Hrista i našeg sabiranja oko njega, molimo vas, braćo, ne dajte da vas ko pokoleba u mišlju ili da vas uznemiri. Ni duhom, ni porukom, ni tobože našom poslanicom, govoreći da je dan Gospodnji već došao. Ne dajte da vas zavedu ni na koji način, jer dan Gospodnji neće doći dok prvo ne nastupi veliki otpad od vere i ne pojavi se čovek bezakonja, sin propasti. On se suprotstavlja svemu što se naziva Bogom ili svetinjom i postavlja se iznad toga. On će čak sesti u Božji hram i izdavati se za Boga. Zar se ne sećate da sam vam ovo govorio još dok sam bio kod vas? Sada znate šta ga zadržava da se pojavi dok ne dođe njegovo vreme.
tajna bezakonja naime već deluje, ali on će se pojaviti tek kada bude uklonjen onaj koji ga sada zadržava. Tada će se pojaviti čovek bezakonja koga će Gospod Isus ubiti dahom svojih usta i uništiti pojavom svog dolaska. Pojava bezakonika, zasnovana na satanskom delovanju, bit će propraćena svakovrsnim lažnim znacima i čudima i svakom vrstom nepravde koja obmanjuje one koji propadaju zato što nisu prihvatili ljubav prema istini da bi bili spaseni. Zato ih Bog prepušta delovanju zablude da bi poverovali laži, te da bi bili osuđeni svi koji nisu poverovali u istinu, nego su uživali u nepravednosti. Eto, dragi moji, ovog puta nećemo prepričavati ovu priču. Ne. Nećemo da se bavimo time, nego ćemo odmah da se prebacimo na razmišljanje o ovim rečima. Da bukvalno razmišljamo zajedno, vi i ja. Znači, govorimo o sinu bezakonja. Ovde ne kaže Antihristu, nego sinu bezakonja. Razumete? I to sinu bezakonja, bez veliko S, nego sinu bezakonja. Shvatate? Tako da, isto to je upitno i vezano za pitanje Antihrista. Jer Antihrist, anti znači i umesto, shvatate, Hrista. Ne samo protiv Hrista, nego umesto Hrista. I sin bezakonja, sin pogiblji, može se reći da nije neka konkretna ličnost, već upravo jedan duh koji će zavladati. Ali, dragi moji, taj duh je već zavladao. Taj duh je već za vreme apostola Pavla zavladao. Razumete? Ajde da vidimo šta kaže ovde. Znači, ne dajte da vas ko pokoleba u mišlju ili da vas uznemiri ni duhom, ni porukom, niti tobožem našom poslanicom govoreći da je dan Gospodnji već došao. To je ono, ne znate ni dana, ni časa, što kaže Gospod i spas naš. E, zašto je ovo bitno? Pa zato, dragi moji, zato što mnoge mi stvari imamo da živimo i mnoge stvari su ljudski i rod je živeo od apostola Pavla do današnjih dana, znači 2000 godina, nego da samo iščekujemo tog sina bezakonja. Vrlo je perverzno da živimo u tom strahu i toj paranoji. Shvatate, zato što je njegov dan određen, to pod jedan, a pod dva, zato što ga zadržava, evo piše ovde, zadržava, tajna bezakonja naime već deluje. Već deluje. Pazite tad, a zamislite sad. Tajna bezakonja već deluje, dragi moji. Pa koji deo vam nije jasan? Pedofilija je proglašena za umetnost. Samo zbog vas, dragi moji, ja, na ovom kanalu, uskoro, ćete videti kakvom vam gosta dovodim. Da vidite da raskrinkamo pedofiliju i satanizam, koji već je tu i već vladaju. Što je najgore, naša vlada plaća 1 milion evra. Dokaz, vidjet ćete, sa dokazima i sa svedocima. I samo zbog vas, vidjet ćete, dragi moji, nije sve što sije zlato. Vratimo se na temu. Dakle, tajna bezakonja naime već deluje, ali on će se pojaviti tek kada bude uklonjen onaj koji ga sada zadržava. Razumete? Koga zadržava? To je pitanje. To je pitanje o kojem treba da razmislimo. Koga zadržava? Molim vas, druga poslanica Solunjanima, druga glava, kako se zove, 7. stih. Pogledajte. I razmisli ga. Te, koga to zadržava? Koga zadržava? Da li je to Hristos? Da li je to Bog? Ako su oni, što ga stalno ne zadrže? Ili je to možda molitva? Ili je to možda molitva pravednika? Ili je to možda molitva crkve u kojoj nema mrtvih, nego su svi živi?
E možda to? E možda zato mi služimo liturgiju svake nedelje uvek? Da li je korona, da li je kuga, da li je progon, da li je šte? Nema dana, nema časa kada se liturgija nije održala u našem narodu i u cijelom svetu. E možda to? A možda to dolazi, dragi moji, kada će postati totalno indolentni, kada će se crkve zatvoriti, kada će liturgija prestati, i upravo u tom momentu kada liturgija prestaje, on dolazi. Možda to. Šta vi mislite? Dragi moji, šta mislite? Pravoslavlje, pa mi nismo katolici. Šta papa kaže, mi kredo, jel? Ne. Svako, mi imamo tu slobodu razmišljanja, slobodu deljenja misli. Zato crkva jeste zajednica. Razumete? Zajednica konkretnih ljudi. I ta zajednica ovaploćuje Hrista. Razumete? Jer, ko što kaže apostol Pavle na jednom drugom mjestu, kaže: jer jedno smo telo mnogi, jer se od istog tela pričešćujemo. Shvatate me? I zato ajde da se pričestimo razmišljanjem. Pričestiti znači biti zajedničar. Ajde da zajedničarimo razmišljanjem. Ko zadržava Satanu? Da li je to ko ili šta? Razumete me? Da li je to možda liturgija? Ja mislim da je to liturgija. Ja mislim da u trenutku kada liturgija stane na globalnom nivou, da će to biti dan kada će sin bezakonja se pojaviti. Šta vi mislite? Molim vas, u komentarima izvolite. Ipak je ovo interpersonalno, interaktivno, kako bih rekao, projekat i razmišljanje i ove čitanje Svetog pisma. Ja mislim da je to taj dan kada stane liturgija, da će to biti dan kada će početi sin bezakonja. Razumete? Ali nemojte se paranoizati. Nemojte se paranoizati. Jer Hristos kaže: ne znate ni dana ni čas. Nemojte se paranoizati. Već vi budite liturgija. Shvatate, liturgija je delo svih. Delo. Bogosluženje. Vi služite. Ali služite tako što ćete poslužiti bratu kao Bogu. Jer, kažem, i ponavljam se 1000 puta, u Starečniku piše: vidim brata svoga, vidim Boga svoga. Razumete me? Ili Sofronije, što kaže starac, kaže: ako je jedini cilj tvog života Hristos, onda sve što činiš, radiš, jest, postaje liturgija. Razumete me? Spustite malo, kako bih rekao, teologiju ne u neke apstraktne akademske visine, nego u današnji 24/7 život. Dragi moji, ovo što mi radimo jeste liturgija. Jer ovo znači izučavanje pisma. Znači, daj da vidimo šta je. Da nas ne prevare. Da ne ulazimo u neke paranoje, neka ludila. I da odaberemo Hrista, Antihrista umjesto Hrista. A Antihrist, kažem, ne mora biti ličnost. To može biti anti, umjesto. Ali zar danas već ne živimo u civilizaciji koja je umjesto Hrista? Sve nam je preče, samo ne Hristos. Čak i oni koji, kako bih rekao, nasilno žele drugima da nametnu, njima Hristos nije blizak. Hristos ne voli takve. Hristos su razapeli. Hristos nije razapinjao. Razumete, dragi moji? Da li me razumete? Ali vratimo se sada apostolu Pavlu. Dakle, tajna bezakonja već deluje. To mora da se zna. Prije 2000 godina. Kamo li ne danas. Ali on će se pojaviti tek kada bude uklonjen onaj koji ga sada zadržava. Liturgija jeste Hristos. To mora da se zna. Naša istočna pravoslavna liturgija jeste Hristos. Znači, to je Hristos. Razumete me? Nemojte nikakve dvojbe da imate po tom pitanju. I kad ovde kaže onaj koji ga zadržava, to može da se odnosi na liturgiju koja se vrši. Jer to aktualizuje Hrista u današnjoj istoriji. Razumete me? Liturgija izražava Hrista u današnjoj istoriji. Zbog liturgije je Hristos i danas prisutan. Razumete? E, ta prisutnost zadržava sina bezakonja. To je moja teorija. Želim da čujem vaš. Ovde mi pišite. Pogotovo ti, srpski četnik. E, ali, kažem,
koga, taj čovjek bez zakonja, koga će Gospod Isus ubiti dahom svojih usta i uništiti pojavom svog dolaska. Pojava bezakonjika zasnovana je na satanskom delovanju. Biće propraćena svakovrsnim lažnim znacima i čudesima. Zvuči poznato? Vrlo poznato. I svakom vrstom nepravde koja obmanjuje one koji propadaju zato što nisu prihvatili ljubav prema istini da bi bili spašeni. Zato ih Bog prepušta delovanju zablude da bi poverovali laži, te da bi bili osuđeni svi koji nisu poverovali u istinu, nego su uživali u nepravednosti. Evo u ovom trenutku ja shvatam zašto je bitno dolaziti na liturgiju. Zato što nisu prihvatili ljubav prema istini da bi bili spašeni. Je svako od nas koji dolazi na liturgiju uzima telo i krv Hristovu u pričešću. Samim tim sudeluju u ljubavi. Ljubavi kojom Bog zavole svet, te i sina svoga jedinorodnoga dao da svako ko poveruje u njega ima život večni. Pogledajte Jovan 3:16. E, u toj ljubavi mi učestvujemo. Tom ljubavlju mi se pričešćujemo. Zato suvišna pitanja jednostavno samo odbacite. Da li si dostojan, da li nisam, brate, ko je dostojan, samo mi pokažite jednog ili napišite ispod ko je dostojan, ja ću se obesiti na Terazijama, a sem Isusa Hrista. Samo mi recite ko je, ako ga nađete, besi se na Terazijama, evo, na ovom javnom kanalu, ja dajem obećanje. Znači, nema, više izbacite sebi te gluposti iz glave i pričestite se Hristom. Zato što se tom ljubavlju spašavamo, dragi moji, ja nemam, očigledno nisam dovoljno erudita da vam naglasim potrebu da se samo pričestite, ne da se pravite pametni, ne da tražite dostojnost, nema dostojnih. Hristos nije došao u dostojan svet, nego u nedostojan svet, i onda je rekao, nisam došao da pravednike pozovem na pokajanje, nego grešnike, jer ne trebaju zdravi lekara, nego bolesni. Razumete, sam Isus Hristos je iskomunicirao sa nama. I sam Isus Hristos ustima sveštenika sve nas zove. Sa strahom Božijim, verom, nadom i ljubavlju pristupi te. Glagolu imperativu, pristupi te. Razumete? Znači, samo učestvujte u ljubavi. Samo učestvujte, zato što ćete se tim učešćom i tom ljubavlju, u stvari ćete biti spašeni. To učestvovanje spašava. Razumete? E, znači, zato što nisu prihvatili ljubav prema istini da bi bili spašeni. Zato što su se pravili dostojni, jel? Pravili se pametni. I Hristus kaže, pristupite, a ne, mi smo, nismo postili, nismo ovo. Ko da on to pita? Dragi moji. I onda jednostavno kaže, neće biti spešenih jer Bog ih prepušta delovanju zablude da bi poverovali laži. A laž, dragi moji, je svaka ona izjava koja kaže da Bog nije ljubav. Razumete? A Bog je ljubav, i to kaže apostol Jovan, bogoslov. Bog je ljubav. E, zajednica ljubavi jeste liturgija. Oprisutnenje te ljubavi, te zajednice jeste pričešće, dragi moji, pričešće. Zato je vrlo bitno da tu istinu koja jeste Hristos, jer Hristos kaže ja sam put, istina i život, da tu istinu unesemo u sebe i da budemo ta istina na taj način. Nedostojnošću, ne znam kako da vam kažem. Dragi moji, jer je vanredna stvar i situacija je vrlo urgentna i vrlo je bitno da shvatite da Hrista morate da unesete u sebe.
i da zbog toga smo hrišćani, jer imamo Hrista u sebi. Ne zato što smo pametni, ne zato što postimo, ne zato što ne znam ni ja šta. Pa pogledajte Shaolin monahe. Pa Hitler bio vegetarijanac, nikad nije postio, odnosno nikad nije mrsio. Eto, Adolf, eto, dragi moji pravednici, baš imate lep uzdor. Danke Deutschland. Nije vas sramota. Sram vas bilo. A ovi vegani i vegetarijanci, pa da li znate da đavo ne jede i ne pije, ne spava i da zna cijelo sveto pismo na pamet? Dragi moji, znači nije bitno šta znamo ili šta mislimo da znamo, nego u čemu, odnosno u kome učestvujemo. Liturgija jeste istina. Istina koja zadržava sina bezakonja. I zato je bitno da učestvujete u toj istini koja jeste gospodin spas naš Isus Hristos. Ja ne znam da li mogu biti jasniji, ali nadam se da sam nekom od vas bio jasan. Barem jedan. To je bitka za dušu. To je moj posao. To je moj život. Da. Tako da ovo je mnogo jaka glava. Znači, druga Solunjanima, druga glava od 1. do 12. stiha. Ja vas molim, dragi moji, da je pročitate i da svoje komentare ostavite ispod. Pa da vidimo malo, da razmišljamo o tome. A ja sa svoje strane vam već radim na tome da vam dovedem jednog zanimljivog gosta, pa ćemo razmišljati o đavolu u Starom zavetu, o pojavi pošasti Antihrista u Novom zavetu, šta i kako, vrlo stručan čovek, i mislim da ćemo mnoge odgovore moći da živimo. Za sada meni ovaj odgovor liturgija vrlo bitan odgovor. Znači, ako želiš da ti budeš taj koji zaustavljaš sina bezakonja, a.k.a. Antihrista, onda, brate, dođe na liturgiju i pričesti se. Dođe na liturgiju i pričesti se. I budi zaštitnik sveta. Dragi moji, hvala vam puno i Boga vas blagoslovio.